Danas su šest na milen. I kad stižete u Abu Dhabi? Pa, sad jer mislim da je to 12 po njihovo vremenu. 4 sata je let, ja mislim, 4 i po sata. Sutra kreće, ne, preko sutra, u subotu, je li tako? Da, sutra malo se adaptiramo i preko sutra, subota nedelje je turnir. Među učesnicima su UB, Liman i Pirot. Jeste, od srpskih ekipa, da. A vi ste ponovo u grupi sa Majamijem, aman Bože. Jeste, taman da im vratimo za izgubljeno finale na Tajvanu. Volim kad si optimista, to je dobro. Jeste uspeli? Tamo su nas malo iznenadili, i stigao nas je umor bio. Finale smo igrali, imamo sad odgovor. Na njihova pitanja. Dule i Johnny su ovde trenirali, ali ne basket. Da. Ti tamo radiš stalno. Kaži mi, hoćete li danas, ako se, pa da, ne možete, hoćete li makar da se vidite negde malo, da šutnete zajedno? Pa hoćemo, ja sad treba da ih pokupimo jedan i da šutnemo na koš, tu da treniramo uvek jedno pola sata, da se prisetimo nekih naših kretnji akcija i idemo na put. Ma znamo se super, u principu u basketu je najbitnija ta želja, energija. Inače, ne treba to. Ne znam koliko se uvežbava, ali i da su oni fizički super, da igraju, traje im sezona. Znači, mi tu u treningu su sigurno. Na kraju krajeva imamo prvi dan samo dva basketa, daćemo sve od sebe, pa ćemo da imamo kako će da ispadne. Da li iz grupe idu dva ili jedan, kako beš? Ne, dva idu, u grupi smo, znači sa Majamim i Randovariosom, odnosno nezgodnim Litvancima, i dve prolaze dalje. A koji su to Litvanci, neki Hop Trans? Raudon Dvaris? Randovarios, Randovarios. Šakjaji su se nekad zvali, najbolja njihova ekipa, materna reprezentacija Litvanije. Rajičević je četvrti, je li tako? Jest. Da, tu je, sa mnom je trenirao sve ove dane, jako smo trenirali, ja sam imao neku blagu povredu zadnje lože, pa sam prošle nedelje trenirao samo neke stvari, trenirao sam redovno, ali nisam smeo da oporavljao sam ložu, nisam smeo da trčim, ali sad sam fit, moći ću da dam 100%, isto tako je Aleksa, svaki dan Rečević trenirao sa mnom, super spremni smo, napaljeni smo, vidjet ćemo šta će se desiti. Ja se nadam da ćemo da zablistamo. U principu mi je najbitnije, meni lično, verujem ekipi, ali meni je najbitnije da dođemo do svoje igre, da se ne izgubimo u nekom ganjenju rezultata, već da se rastrčimo, da onako svoju igru nametnemo brzu, sa dosta šuteva, prodora, utrčavanja. Sigurno će nas pokušati nas napadnu ispod koša zato što smo niski, ali mi s druge strane mi ćemo nametnuti igru s polja, pa ćemo da vidimo. Mislim, veliki sam optimist. Dule i Johnny su odlučili da idu, ja ekipu za koju oni igraju u životu više ne pominjam, ali bio sam čuo da je bilo neka zabrana. Ne znam da li je to ispeglano ili... Pa nisam ja možda pričao s njima u vezi sa tim, jednostavno su rekli da idu i to je to, ne znam kako su rešili u svom dvorištu, ako tako mogu da kažem, nisam sve u svemu, dolaze na turnir, odnosno... Svaki Masters je
ja bih rekao, prvenstvo sveta na svoj način. Grad Pirot treba bude svestan šta će se dogoditi subotu i nedelju, sa kim sve će se Pirot spominjati zajedno, od Majamija do svih drugih, tako da sve to na neki način unosi snagu i veru i želju i optimizam u svakoga od nas koji živi u ovom gradu, tako da ubeđen sam da će Pirot, grad, Piroćanci biti potpuno uz vas bez obzira na sve okolo. Nadam se da hoće. Mi ćemo igrati za njih, naravno za nas, daćemo sve od sebe. Znate kako to ide kod nas. Do poslednje daha će biti borba, pa ćemo da vidimo. A lepo ste rekli, ovo je, svaki taj Masters je kao neko mini prvenstvo sveta, najbolje ekipe svetske su, pogotovo na ovom sada, ovo je baš pakleno jak Masters. Desi se da, znači, da se pojavi neki da, ok, bude 4-5 vrhunskih ekipa i ove ostale, ajde, ali ovde sad 12 odličnih ekipa, a 11 da kažem, nas da... Pratit ćemo, da, naravno, kakva beše vremenska razlika? Ja mislim da je 2 sata vremenska razlika. Da, da, mislim ja 2. Da. Tako da ćemo... Da, 2 sata. Kao da, ja mislim da ne reklamiram nikoga, ali mislim da Arena Sport prenosi sve baskete. Kao i uvek, na našem portalu će sve biti, tako da ćemo pratiti i navijati zajedno i razmenit ćemo po koju poruku kad budeš u prilici. A važi, vi ste naš najverniji navijač i pratite sve i obaveštavat ćete sigurno vaše čitače, kako da nazovem, i vašu publiku. Gago, ljubi porodicu, dečicu, pa Bože zdravlje, vidjet ćemo se. Hvala vam puno, Čikanešo. Hvala. Srećno.